Dragi naši, radi problem. Evo ga, mi smo krenuli prema našem domu zdravlja. Danas je inače 25. četvrti, kad da. Video izađe, tako da znate. Jeste. Ovo negdje 9 sati, tak nešto. Da, u 10 moramo. U 10 sati smo naručeni na redovitu kontrolu i na cijepljenje opet. Jeste, naručeni smo. Eto da kažemo planove. Malac izgleda prehladio, pa ima problema s nosićem, pa sad malo zezaj sa hranom, valjda ga to muči, pa mu je začepio nosić. A negdje da mu se očisti. Jo, vidite gljač. Ajde, budem ga pustim, makar nam da će od mene. Ajde, teraj. Ali nek čekaju, imaju vremen, bobo. Ovi imaju vremena. Eto. Ide, slušaj. Ovdje ti tako. Arriva. A kad bude lijepo vremena, onda ćemo mi. Da, kao što čujete, ja kašlim. Ja sam pak te radila u polksiru sa vanga. Da, samo ti porija hoda, ali ti vjetar puše usta. Baš. Evo ćeš... Evo ćeš morat metnut masku protiv korona. Pa znaš šta, nije to bilo loše. E, ljudeki, malo se prisjećamo naše korone. I ne znam, na Instagramu ima još slika. Mi smo slikani sa maskama, bili smo ko kriminalci, ono da ćemo banku u kojem trenutku opljačkati. Daj ne se. Pa da, Bog te, ono, ne vidiš ni samo oči, ono. Tako da, eto ljudeki, nova vijest je ta da mi polako pripremamo našu dragu svadbu. Da. I ulazi mi supruga, mislim ušla je već u moju obitelj, ali će i sve će ono dobiti moje prezime. I onda je... Onda je moja loza potkrepljena novim grožđem, što bi se rekao. Da. Ako čujete promjenu glasa, nemojte misliti da je umjetna inteligencija u pitanju. Pa malo smo se svi prehladili i tako. Ja, moj mališa, moja supruga i tako, ne. A Bože moj, to su činjenice, vrijeme je tako. Malo je vruće, malo je hladno i... Ja sam se doktorica je i to i neki dan je jučer mi rekla. Da je upala sinusa. Pluća su uglavnom dobre, da ne bi mislili da je spučilo nešto. Ma, upalo pluća ti možeš, draga moja, prekoja, to strašno. Ja sam i prihodala jednu upalo pluća, pa da nisam ni znala. Ne znam što sam isto. Kaže pa, imate kao zasilu na plućima, jeste imali upalo pluća, ja kažem da. Kaže pa vi ste prihodali upalo pluća. Ma najbitnije je kad imaš upalo pluća da te puno krećeš. To ti najbolje, jel ti kad imaš upalu pluća ili bilo kaj tijelo mora raditi. I onda se ono objašnjava sam ti neki. Znam. Jel temperatura tijela počinje malo vibrirati. Čim se ti puno krećeš, a čim ti ne moraš brzo hodati, imamo vremena. Tako da si... u kadru da se vidiš. Da. Lijepo mi je zrahu. Do zastave. Da. Jedna zastava je Hrvatska, jedna je Europska unija. Da, sa zvijezdicama. I tako, eto, neki mi krećemo prema mom domu zdravlja. I tako, svašta ponešto. I tako. Tako da,
idemo nakon 9 mjeseci cijepljenja. I mislim da je to okej. A onda 30. opet na centar Goljak. Opet idemo, samo malo ljudi. Eto ga. Tako da se vidimo. Svi, makar ne znam šta se zbiva, ono. Kadar mi je tako strofa. Onda i ovoga gledamo. I tako, eto ljudi, ki. I tako, eto. Danas, poslije cijepljenja, vraćamo se u naši kućici Slobodici. Moramo je malo počistiti. Spremiti nešto dobroga za jelo. Da nismo stalno kod bake, da ima i ona svog mira. Već ono cijeli tijel idemo kod nje, da vam budem iskren, malo mi je to već i dojadilo, nemam svog mira i stalno kod... O, pa da, lijepo kažem. I da se mi malo i odmorimo i svašta imamo, baš stalno smo vani. Dobro, vikend, koji put vikendom na ručak, to je druga stvar, ali... Da, ali Bog te... Baš svaki dan, ono, stalno ručak, gotovo stalno. Ma onda, Bog te, pa nemamo, stalno smo kod nje, Bog te, ono. Onda će se rađe preseliti kod nje i gotovo. Tako da... A Bože moj, tako je, kako je. Znači, nekom dva ili tri dana počnu kapit je ovo to. Brzo jako djelujem. Ono je nije ni jako plako. To su efedrini, kapi efedrini jako su dobre i jake su i sad super. Da. Čim se dobro čisti kako treba, može da će polako proći i ovo. A i antibiotik. Da. Joj, ne sam čovjek više rekao. Znaš šta, jednostavno, kako god gledaš i na sve te moguće situacije, život je toliko težak. I onda dođe ti neko pa ti to sve razdrma, ali glava me više boli. Ja kažem da mogu naći kućicu negdje za nas troje, ono, 50 kvadrata po katu. I mirna Bosna, imaš zelenilo, napraviš si grenicu malo, posadiš koju vočkicu i lijepo odeš u vrt, odmoriš živce od svega i gotovo, imaš svoje domaće i dobro. Posadiš mrkvu, paradajz, krastavac, salatu i dobro. I užiš. Kako je uloženo ono, kako za ove poružene grenice napraviti? Da se ne mora konzumirati ništa. Znam, da. Kad je oko tebe negativna okolina i to je veliki kužiš problem. To je kod ti hoćeš napraviti, to su, ja kažem, pa kako mogu u našem kraju biti tako negativni ljudi? Pa dobro, nisu baš svi negativni. Pa nisu, ali on... Ne. Radiš mirno, tiho, da te niko ni, ne čuje, niti... Niti bilo šta, i onda šta dobiješ po tamo. Ja kažem, ne znam, ja tako nisam naučen. Mene su učili da moram drugome pomoć ako mogu, da budem uzoran na nekome, i to je to. A ne radit, nekome ima. Da, Ivane, da?
Treba sad ćemo još malo stići. Da. Joj, kiš mi sad. A kiš? A piša ti se. Da, dobro, evo, to stavim za ovog aparata. Daj šuti. Da. Nemoj izvrtat riječi koje kažem. Da. Da, da, ljudi moji, dragi. Jej. Kako to ide? Se, ova vozi bicikl kod autobus, ovi bosta. Ono... Ne znam šta bi čovjek... Šta bi čovjek više rekao na to? Joj, da. Budem u prošle, evo strane, znači to odignu za ponedrag da se ima 20 eura i... Ja. Imam prvo, znači ovdje bi trebala imati i ovaj. A možda možeš nabaviti sa mutnim valutom vizicom. Je, kartica, kartica. Ono to će možda ti za svijet. Uglavnom to je to. Imat ćete ekran sa ekranom. Trebalo bi otići do plinare. I reći kaj jest našom kućom, šta se dešava. Da imamo zabranu pristupa susjedu i da vam šalju čovjeka. Gotovo. Ne znam što bi čovjek na to zvore. A meni ona više kaže tu. Više mi ono, od kak je sad odvjetnik s nama, a meni to super. Divota. Divota. Baš uživljivo. Nema uzrujavanja, nije. Kad je nastala takva stvari, prvi put onda je trebalo odmah. Baš. Makar od takvih ljudi se trebam potpuno maknuti. Deinstalirat. Dobro, pa sad je super, kažem. Da, to je mi. I sad zaboravimo na to dok se ne naziči ovo. Ne, kažem, da, i zaboravimo i zdravo, doviđenje. Sad više vidimo, danas više ne. Ma ne, neću više uništavati svoje videe. Ne, radi evo. Takvih, radi takvih sad ljudi. Sad idemo, kažem što planiramo. Danas ćemo štaviti doktorice. To je to, da. Osnovno gdje je to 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 gdje je bilo? Ha? Evo Dude. Evo Dude, evo Mede. Medo. Ajoj, nismo mu vodu uzeli. Ne, ima vodu. Ali gdje je stavio? Da, da. Ja, što ja volim kad se ovako neko... Ne možeš jer je pomoć.
A znam, pa moram parkirao da... Parkirao si točno na ovoj, kak se tjena parkirat, ali... Je, a onda treba izmjerit koliko mu je to. I naprijed zbog tramvaja ne smije izaći iz ovoga. Ma tu bi ja zabranio parkinge. Ivane moj. Je, Ivane, kako je gvardijanskija moj, Ivane. Jedem baš. Je, je. A, vidio sam čim je, čim takav pristup ima odmah raskužila da je, da je to veća obice bila. Je, je. Točno se vidi. Je, je. Dok je obice. I odmah išao po čokoladice, po kekse. A nije morao, došli smo na sastanak da razgovaramo, da imamo nekakve suradnje, već. I to je to. Sada? Nisam ja što bi ovdje rekao. Ja ti kažem. Rečeta sam malo čuda. Ali ja ti kažem da nas Sveti Ate i Sveti Franjo prate, zapravo menja od 90-ih godina, od kad sam prvi put Franjevci iz... Ja ti ovaj... Od kad sam prvi put upoznala Franjevci. Od kad su dolazili na župu pomagati. E pa Franca, ako nas gledate, župa sve se to rodi. Za Ivane ne znam da ste još na službi negdje ili niste. Tad sam bila dosta mala, nisam mogla dolaziti baš tako često u crkvu, ali ja se baš sjećam kad ste bili na Hilesu stanovali. Tako di god da sad jeste potrav. Kapsulice, ali nije kapsula nego kapsulice. Da, kapsule će, da. Sad lijepo kad mi dođemo doma i kad nekaj ćemo se skuhat, pripremit. I dobro. Trebala bi potrošiti one grinzike svoju oksijesku. Da. Trebala bi skuhati juhu i napraviti ono tijesto do kraja. I to je to. Da, to bi pa nešto toplo. A, imamo i grah od jučer. Ja. No, možemo bumo juhu svirali. I graha i gotovo. Da, i onda bumo svirali. Ja iz firme, a ti iz boravka. Ha, ha, ha. Jako smiješno. Da. Ovo je bila malo nepristojna šala. Da. Nema, ja sad zvora već da pjevamo. Ali na donju stranu pjevamo. Da. Dođite tvi na današnji koncert. Joj, daj. Zlatne zvijezde. Eko obitelji. A da prdaš gluposti da smo. Ma kak, šta? Ne, ja. Ma kaj bi ja. Ja da prdaš. Ja bi da prdaš. Aha. To, ja ne smijem le prdaš. Ja pričam. Aha. Ja picam. Da, Ivan. Ja picam. Gdje ti to ne tepati, nego čisto mu govoriti, jer može poslije imati sa izgovorom riječi problema. Ajde, šefice, ja ne znam kak bi ti prešlo, ali... Ja, dobro. E? Ja, dobro. Idemo. Da. I sad vidiš koliko bi bili puno brže da tamo postigramo. Nego moram... Okolo kole pa da malo vrata.
Da. Da im uopće koliko je časova. To sam mogla i ja. Uff. Rano. 9:11. O, pa mi možemo još doći do kvatrića i natak. Dobro, ne baš, ali ajmo reći. Do pola puta do kvatrića i natak. Kako smo ranije došli? Pa ne znam da ovdje možda nema nikom kada se ne ranije. No niš imao vijet, pa ako ne izaći ćemo van. Barem 2-3 paketa dnevno maramo tako prošlo. Da, da. Je, take. Eto, moja supruga čisti nos. I tako idemo sa malim na cijepljenje. I eto, tako da znate. Da. Znači, možda nema nikoga. I ono, ajde Mikita, upadajte. Da, ako nema nikoga. Da. A ne sumnjam. Pa vidjet ćemo. Eto, ljudeki, idemo. Ili došli večerano. Eto, stigli smo do doma i kada. Vidjet ćete drugi kadar. Ajde. Laj. Ha? Super. Pa to sam ja i vidio. Da, vjetre. A ti se ne nazivaš puno gužva, onda sam ja patka. Pa dobro. Ajde, spuštaj se dole, ako su vrata zatvorena. Da, da otvoriš. Da. Ženja. Odlično. Ja se ispričavam, nisam vas vidio. Ništa, imate pravo izaći. Opet dva kata, a dobro, baš tako izgledaju. Halo. Eto, dragi naši, pregled našeg sina je gotov. Mislili smo da će se trebati cijepiti, ali ne nakon godine dana. Tako, i tako. Eto. Šta drugo? Sada je kupio nekakvu grozu. Da. Znači, sad ne znam jer ovo treba platiti ili ne treba.
Pa mislim da je rekla da se kupuje. Kak ti je rekla da se zove, jel ti napisala da? Ma je, u papirici mi je, čekaj. Idemo odmah u apoteku, tu smo kod apoteke, pa idemo. Ferubit. Ferubit. Eto, moramo ići u apoteku, dobio. Eto, šta? Kapi za nos. Mislim da, da su to kapi za nos. Ili sirup za... Da. Ništa, tu digni jedno 20 eura kad smo na ovoj strani za šišanje. Dobro. A onda ćemo mi, onda idemo u tu ljekarnu i idemo domov. Ja sam dovoljavao malo. Ajde, budemo ovo. Ma budemo vas obišli, samo da radite mi. Ćemo obići ga. Ma nema puno prometa pa. Ma ne. Možemo. A gdje si ti? Iza mojih leđa. To sam inače. Ne možemo to sesti podivati, ne možemo jedno. Pa znam, evo, zato ćeš sad. Zato ćeš sad podivati. Moramo radi pravila u prometu. A, moramo, da. Jedno iza druga. Da. Istina. Da. Evo riješimo. Ne znam, idemo doma neke prčkat. Pa onda bude lijepo. Ne znam, možemo reći. Na bunde popodne malo. Pa snimit koji video. Tamo. Možemo, mislimo. Ne vidim baš nikakog popravka vremena. A ovak ima tu nekakvu virozicu, ne znam koliko mu je pametno da ide van. A bit će malo doma i tako kak je što. Eto, ljudeki. Čekaj, tu moram obići da ne hodam po suprotnoj traci. Znači, malac dobro napreduje. Da. 8 i koliko je rekla, 800 da ima. 800. I 73 da je dugačak. Da. 8 kila i 700. Da. I sada kaže doktorica da može ostati na dvojki, da mu ne moramo mijenjati pa zato da je sve u redu. Gotovo. Kako nas je doktorica lijepo zaštitila. A sestra je ono... Bila je malo... Voštro konđa, duf, duf. Ne, bila je... Jesi A jesi ste uzeo si ovaj... Ko je? Aspirator. Jesam. A sestra je... A to mu se valjda iz... Ja mislim da on ima problema s tim šta... Isto ko što ja imam, da što se meni slijeva u grlo. Pa i to svi meni duša. Slijeva, slijeva u grlo i zato nije ovoga... To svi meni duša. I što sad? To se ime izrašava. I zato nije ovoga, bilo ništa za iš što pa tva. To se i meni dešava, nije to ništa novo šta... Znači, s jedne strane ti, s druge strane ja i onda trebamo dok se ne navikne ga držati. Čvrsto da mu možemo i zaspirirati nos. Da. Zapravo ovo ti je u stvari mini ovaj čok-čok, ono što se nekad izvlačilo u bolnici. Ma da. A sestra kaže ono, zavisi svatko ima, neko ima mekani ovaj, a neko ima tvrdi. Daj ovaj, odi tu, idi za frizuru. Eto ljudi, ja ću tu stav i čekat moj vragu dok napravi što treba. Ok.
O moja linkomina. Ivane, spavaš? Ha? Spavaš, Ivane? Ono je bilo ako idemo šišat. I to je to. Idemo u ljekarnu, idemo kući, pjevajući. Kaj bi... Kaj bilo? Kaj je bilo? Kaj je bilo? Misli se da sam ova iskušenja pisala doktorica što treba uzeti u ljekarni ili kupila. Kaj je to? Rome? Koji je da? Rome? Bilo, šta? Je crni oklad, gledaj, ja ga vidim točno u kameru, pogledaj, koliko je crn. Hvala, da vidim. Dobar dan. Dobar dan. Došao sam do sina, vidim nekakav crned me, se to ne plaće. Mislim da plaće, da, da su kapi. Pretpostavljam. Se bože, da se... Da djeca se to plaća. Da je još sad štio spominjala.
znam. Ivane, smiri se, ajde. Može ovdje gosti. Evo, može kartica. Gdje se spremna? Evo. Ajmo. Ajde go, ženja. Sad kukla vrata. Nisam namjerno uske su uskih da, polas pa ne možeš. Eto. Eto ljudi. Gdje smo ljekarni. Da, to ste vidjeli u ovom videu. Sad ćemo tamo gdje smo se prijavili, odjavili naše druženje. Idemo do Meka. Da. I eto da, kako smo brzi. Ko tim raketa. Nema kod nas lijevo desno i eto planiramo za vikend nekakav izlet, naravno ako nam vrijeme dopusti, i eto uživat ćemo u lijepom vremenu. Da, u lijepom vremenu ako bude lijepo vrijeme, a ako ne, tako da. Mala se izgleda pokupio, iako ne idemo vrtić, ne ide ništa virozu nekako. Da. Da, to je pokazala i prvno snimam. Željezo je, ha, na donjoj granici normale. Pa ta trebamo sa voćim mesom i s tim podebljati. Da. Čekaj, šta ima željezo? Crveno meso ima u sebi željezo. Ja mislim, prirodno. Pa, trebalo bi... Gdje ćeš ti kupit pravo meso? To pravo meso ima, a u ovom šta je u mesnicama i u vakumiranom, to je... To je ono... To je gletar. No. Koji ono, ja metnem malo vegete, malo papra, da imam neki tek čovječ, ono... Koja sam metnio kilo, kilo svega. No. Kaj bi čovjek više rekao na to? Da. Tako da, eto. A Bože moj. I onda mi kaže, jedemo domaće, mi jedemo mi nisi domaće. Ne možemo jedi domaće. Kaj bi jeli domaće? Ma. Tako da. Ne znam šta znači riješ domaće, imaju sastavice. Ja sam. Hvala Bogu, pa znam što znači riješ domaće, jer mi smo imali i kokoši, pajceke, to će smjelo imati. Pa naravno. I pršute smo, dobro, mislim da smo pajceke kupovali kod jednih. Mislim da pajceke baš i nismo previše dirali, ali kokoši, pure, patke, svašta imali smo. Piliće, imali smo svašta, tako da znam šta znači domaće. Imati, recimo, napravljen domaći pršut. Pa znam, pa ja... Osušeno na... Pa domaći špek, pa domaći kobasa. Pa kuća mi je bila puna svega. Da. Pa domaće čvarke, pa ti ćeš bolje... Pa smo imali jednu prijatelje... Koji je jednu prijateljicu koja je bila... ovoga... baš meserica po struci. Pa je ona dolazila pomagati oko toga i tako. Ali čuj, zna se sve šta je. Pa jasno. Šta je domaće. Pa jasno. Koliko ima ikad prilike jesti domaće, domaće zna se šta je domaće. Pa jasno. To... Pa se ja sjećam dok sam ja bila skroz mala, dolazila je jedna mljekarica kod nas i do njom se nanosili vrhnje. To se sjećam da je baba i dida kupovala, ne znam kako su do nje došli. Ali da se baš dolazila i k nama i donosila na nje.
da ja znam što je domaće. Domaće. Baš ono 100%. Ne znam šta bi čovjek više rekao. On stoji mi nismo, tu pa neka. A uglavnom. Tati, kako je, baš moj. Pa isto je rečeno, nisam čuli da je malac zaradio. Na vrijeme ono. A i kod nas stalo puže i buta sve na podu. Koliko god mi čistili i prali i ne sve. Nemo što. Prašina se uvijek nađe. To, pa, to, to je tak jasno. Koji sestra ona protiv tog malog aparata ima protiv onoga ima. Ona je ovo, ona je ovo, doktor, okej, okay, ali zavisi da, i rukovanje. Mi je rekao da kupimo, ona je mislila da imamo doma aspirator, pa je rekao aspirator da ćemo nositi. Ali nije zna da moramo kupiti. Ali sestra odmah na, napala ono. Ono, šinula na nas, sad ako rekao nekaj, kaže još ja ću reći, sad molim lijepo da ovaj, prebacite me drugo. Ono, pa jebate, šta god napravim, stalno se dereš na vas. Ono. Pa trebala je biti. Trebala je biti starija sestra i mlađa doktorica. A doktorica zna. Neke stvari radi da se. Dobro, ovaj, tako da se doktorica malo nauči radi, da se zna kako, ako nije se specku imala. Eto, čujete moju Milenu. Da se još izdješi. Pa bum ti podalo, hitni. Budem ti pozvati. Tako da ono kaže, ne znam šta više reći. Ma najbolje ništa ne govorim. Ma. Sad kad bude pola gomila izleta, mi ćemo biti više vani nego u kući, majke mi moje. Samo nek bude lijepo vrijeme. Pa jedan vikend u Toplicama. Pa jedan vikend na Bundeku, pa drugi na Jarunu, pa treći možda otići u Zaprešić negdje. Samo da se ja riješim ovo... Ma riješit ćeš te, šta se ne bi riješio. Pa se ne bi... E, zapravio se da vas imam upiti dok se razgovara, da nima možda negdje u zalihi ono, da sam prošle, prošle godine. Dobro, bude nekrije. Ako nema, kog možemo kupiti u... Ma ne moraš, ona tog ima uvijek. Upa. Čak sam si mislio reza, ali to ti utegli jedino ne dugačke. To na gredicu, ono kad si htjela gredicu, eto. Posadi ti gotovo. Da. To bi mogu da. Ono imamo doma minuta. Da. I tako, tako je to sve zezu, sve će više rege. Jednostavno. Kaj imamo doma grah, to možemo pojesti. Kruha imamo, kupili smo ga jučer. Samo ćemo prema toga dolit vode, jer je tješta popila svoju vodu. Da, je. Vidiš, trebalo bi sad spakirat robu za marinu, pa danas ili sutra to odnijeti pošto.
ono, barem jedan dio. Na Marini to pošaljemo i gotovo. Dobro, što se tiče ove dječje formule, one dječje formule. Joj, trebali smo i to kupiti. A dobro, ćemo u grad sutra. Ma ne, ima još dosta, nije na rezervi, ima još dosta ovoga. Pa stignemo, da. Da. Ovoga, ne, nego samo kažem, ne moramo sad kroviti 1, 2, 5, 10, nego sad ovo koliko je. No, da. Da, to ti kažem, njima je najbitnije da se dijete dobro razvija i sve i da dobiva na težini i to je to. No, da. I onda možeš ostaviti ovu. A i tako se sad valjda, to se kako je veće, to više i više ukida. Ne, šta te rekao. Da on automatski nije uvalo organizam, kako raste, kako počinje jesti krutu hranu, ja mislim da je to polako on sam, kako bi rekla, od toga prelazi. Pa dobro, neću sad ja pričat šta bi bilo kad bi bilo, šta bi ne bi bilo kad ne bi bilo. Nek sve ide svojim tokom. Tako. Da, da. Takav ti je život, draga moja, nema. Čok, čok, ako se... Da će ovo radi kao baterijski čok, čok. Ono nekada se čok, čok. Kaj su meni izvlačili u bolnici, to je jednostavno bilo. Ali ne znam ni koliko je pametno, što ona kaže na usisavač. Koliko je pametno, pa u taj usisavač usisuje prašin. Isto nisam ih htio prigovarati. Usisavač je za prašinu i za to, pa ne mreš tići s djetetom na to. To je drugo, kad ono, kupiš one vreće, pa vakumiraš robu i to. Okej, okay, ajde, ali ni to ne bi baš tako preporučivo. Ipak usisavač je usisavač. Mobitel je sada po novome sa, za MP3, za internet, za snimanje kamerom i to. Ne znam. Neće joj sad prekiša. Pa neće, možda neće. Da li sad gasa i... Gasa, gasa. Da i gasa. Da. I tako. Tako da kažem. Ne znam. No dobro, sad je to. Jel, jel. Šta i kako, gdje i kako. To ti je sve, brigo moja, pređi na drugoga. Tak, tak je. I tako, sad nas je doktorica pokrila i sad će u centru biti mi. Pa će ono vidjeti. Da je bez veze prijavila. Da je bez veze, to tako kak je. Oho, unija papir je. Je, je, eto. Šta? Eto, ljudeki.
mi smo došli do samoga kraja. Da. Eto, vidimo se, vidit ćemo. Sad slušali tišinu. A, dobro, malo. Prolazak automobila. A, malo, pred kraj. Da. A, mi se vidimo, vidit ćemo. I slušali kako ja pušim nos. Da. I, eto, mi se vidimo u idućem videu. Tako. Eto. A do tada, lijep pozdrav. Lijep pozdrav. I onda ću ja sljedećem videu već biti malo bolje. Neću stano morati ispuhavati nos. Pa gle, što se mora napraviti nije teško. Što možeš danas na ostavlje do sutra. Da. A mi se... Pozdrav. Share, like i to i to.